Tada je bio jedan divan, sunčan dan. Mi smo bili na svoj način unesrećeni i srećni. A meni je nekako nebo bilo sivo nad Beogradom, bez obzira na svo to sunce koje je bilo užareno. Otišli smo u neizvesnost. Bez crne, bela ne bi reda. Nije sve tako crno? Nije sve tako crno. Nije sve tako crno. Nije sve tako crno! U godinama kada se mnogima završava karijera, njegova je tek počela. U zrelom dobu stekao je vrtoglavu popularnost i dotakao zvezde. Svoj život u Beogradu izgradio je od nule i u tom trenutku ispisao istoriju. Nije sve tako crno! Poštovanje Željko, hvala vam na gostovanju u emisiji Nije sve tako crno. Vi ste godinama na estradnom nebu i miljenih žena, doživjeli ste vrtoglavu slavu i za vaše koncerte se uvek traži karta više. Da li je sve ovo što živite danas jedan deo sna koji ste imali kao jako mali i maštali u onom najranijem detinjstvu? Pa da, ja sam zaista imao interesantno detinjstvo. Ja sam oficirsko dete i s obzirom da mi je otac bio oficir, mi smo selili tako. Menjali smo gradove Republike Jugoslovenske. Tako da sam recimo, ne znam, prvi osnovne završio u Nikšiću, drugi u Igalu, treći sam već bio u Mostaru, pa četvrti, peti, šesti, sedmi u Zadru, onda osmi se ponovo vratio u Mostar. I uvek sam, recimo, prva ljubav iz tog nekog ranog detinjstva prema muzici bila je, i osetio sam je kad bi dolazili gosti. I onda bi moja majka pokojno je govorila: Željo, ajde nešto zapevaj, znaš kao. Pošto je ona osjetila taj moj talenat, a majka mi je divno pevala. I onda se ja popiljem na stolicu, uzmem neku kao poliran gitaru i pevam. I onda bi nešto kao mene častili, znaš. Ali ja nikad nisam to nešto ozbiljno shvatao i kao neku svoju budućnost do trenutka dok nisam u Zadru gledao recimo festival San Remo, pa dok se nije pojavio Tom Jones, pa tako ti neki likovi iz moje rane mladosti koje sam obožavao i koje sam kasnije imao priliku i da upoznam konkretno u Beogradu. Tako da, eto, desila mi se ta karijera, to je slučajnost, ja je zaista nisam jurio. Nekako su se kockice sve složile. Mislim da je Beograd grad u kom sam ja zaista ostvario sve svoje snove. Vi ste u Beograd došli iz Mostara, sticajem nesrećnih okolnosti, došli ste sa ženom i tri devojčice. Navešću kako ste nedavno izjavili na Kurir televiziji, želja vam je bila da preživite i da svoje deci obezbedite ono što je potrebno. Vama je Beograd raširio ruke, dao vam je krila. I kakav je to osjećaj? Milion mladih ljudi danas ima svoje snove, želi da se bavi nekim određenim profesijama. Vi ste imali tu, da kažem, nesreću da bukvalno krenete od nule, da ostavite svoj grad, sve ono što ste gradili, a imali ste i svoj lokal, i imali ste neku svoju priču, bili ste jako i obezbeđeni. Kako od takve nule krenuti i napraviti sve ovo što ste danas? Ono što je bilo osnovno u tom trenutku kad smo došli, moja supruga i moje tri čerke u Beograd, da smo imali nekoga ko nas je dočekao, a to je naš prijatelj Miško Miličević, koji nas je sačekao na stanici. Tada je nastala jedna divna pesma: Zajedno smo stigli vozom, ja sa juga sunca prepun, ti si bila mnogo bliže do stanice ili sat nepun. Živali smo sa brigama puni sunca, puni nada i disali u aprilu miris dragog Beograda. I jednostavno, kao da se Beograd osmehnuo. Tada je bio jedan divan, sunčan dan. Mi smo bili na svoj način unesrećeni i srećni. A meni je nekako nebo bilo sivo nad Beogradom, bez obzira na svo to sunce koje je bilo užareno. Otišli smo u neizvesnost. Čekao nas je jedan moj pokojni prijatelj sa njegovom pokojnom suprugom. Mladi su otišli, nažalost. I smestili smo se u Borči, gde smo tako bavili se mojim poslom
Ja sam svaku noć išao da pevam. Koliko je hrabrosti bilo potrebno za to da u nekom gradu koji u tom trenutku za vas nepoznat, jer da li ste vi dolazili ne, ne isto kada dođete da živite i znate da sve zavisi od vas. Koliko je teško... Niste imali izbora. Izbora vam je bio ili da budete u ratnim okolnostima, u ratnom vihoru, da se borite za koru hleba na jedan drugi način, da je pitanje života ili smrti. Ja sam, recimo, totalno tip koji je, kad je u pitanju rat, kad je u pitanju svađa, grubost, bilo šta, to je meni tako strano i nepoznato. Ja to ne volim. Ja sam veliki protivnik toga i protiv rata sam svake vrste. I hteo sam samo da prigrlim svoju decu i da budem uz njih i da im pokažem da sam spreman da se žrtvujem u svakom pogledu za njih. I mislim da je tako i bilo. Mada je moja heroina, ona je zapravo ta koja je uspela da od njih napravi prave ljude. To bi negde bilo i moje naredno pitanje vezano za vašu suprugu s kojom ste godinama u braku. Interesantna stvar da vi ste upoznali Maju i odmah ste joj rekli ti si žena mog života. Pa da, tad sam došao iz vojske, služio sam vojsku Tuzli 75. 6. godina. Kad sam se vratio iz vojske, pevao sam na igranci u ekonomskoj školi. Njen profesor, jedan Izudin Šahović, zvani Čičo, je sa nama organizovao te igranke. Ja sam ga pitao, ko je ona mala? A kaže, to ne treba da gledaš. To ti je jednog profesora kćerka, ona se ne zabavlja ni s kim i mene to je zaintrigiralo i prišao sam je odmah, onako hrabro, iako nisam baš bio nikad kroz život hrabar muškarac da prilazim, to me nešto bilo blam. Tako ona kaže, ja zovem Maja, drago mi je, rekao Maja, mogla bi ti moja supruga biti Maja, ja sam došao iz vojske kao onako sumnjičavo. Da ne duljim priču, kasnije sam je pevao na maturskoj večeri i naravno rekao sam joj, ideš sa mnom u mojoj kući ili ćeš svojoj kući. Bilo je negodovanje od strane njenih roditelja, jer ipak su u to vreme bili pevači, fudbaleri na lošem glasu. Ali ja sam htio na svaki mogući način da pokažem svoju ljubav, da znaju svi da je volim i da sam spreman da se žrtvujem za tu ljubav. Evo, preko 46 godina je to još uvek onako kako je bilo nekada. Osvojili ste neosvojivo, je li tako? Pa trudio sam se, da. Imate divne tri ćerke, iz pouzdanih izvora znam da su jako vaspitane i u današnje vreme izuzetno skromne. Kako ste uspeli to? Ipak ste pevali, imali karijeru, na estradi ste, znate kako to danas biva. Svi gledaju estradu kao puno para, novca. Da. A u ostalom, to je, sa druge strane, veliko odricanje. Pa meni je bio osnovni cilj da im stvorim krov nad glavom. A to je, recimo, u Beogradu bilo teško, nije to baš tako lako. Nije isti kvadrat u Beogradu i bilo gde po drugim mestima. I, naravno, priroda je odredila muškarca da bude taj koji treba da stvori, da donese, da obezbedi svoju porodicu. Moja supruga je zaista bila tu, neprikosnovena, ona je brinula o njima. Odlazila u školu, brinula se da im donese da jedu. Da. Kad bi ja bio na putu, recimo moja najmlađa čerka Minja, je me više gledala na televiziji nego kući. Jer sam putovao i maltene da mi persira. I eto, ona je recimo nasledila moj talenat i Minja jako lepo peva. I, malo sam i nesrećan zbog toga što je prestala da snima, a jako je talentovana i znam da se to ljudima dopada. Pa moram nagovoriti da je zapeva ponovno. Jedni ste od retkih kojima deci eto savjetuju i žele da se bave istom profesijom. Pa ja volim pevati nekoga ko to zna, to je sreća. A ja volim kad se ta sreća deli. Znate, kad čujem neku novu pesmu, ja jedva čekam kad ću je podeliti sa onima koji vole to što ja radim, koji to vole i poštuju u krajnjoj liniji. Tako da odmah ulazim u studio, pravimo aranžmane, pevam, ajmo, puštam je. I kad je divna reakcija, nema niko srećniji od mene. Danas su one srećne i da li postoji neka situacija koja one spomenu vama i kažu tata, zbog ovoga ti posebno hvala. Šta je ono na što ste najviše ponosni kada su vaše deca u pitanju?
Pa ja nisam, ja nisam nikad doživio ništa ružno da mi kaže bilo kad neko za moje dete, nijedno, nikad, niko. A ono što mi je bilo posebno, pevao sam svakoj na matorskoj večeri. Pojavio sam se tu, niko nije znao da sam ja njihov otac. Sve tri mature sam ja pevao i na svakoj sam došao i rekao dobro večer, želim vas pozdravim. Ja sam ono roditelj od Sanje Samrđić, a oni meni aplauz, jer me znaju kao pevač. I roditelj sam od Danijele Samrđić, od Minje Samrđić. I svi su to tako primili, čak su neke profesorice: Sanja, pa ti nam nisi rekla da je Željko tvoj tata. Nikad, nigde nisu govorile, nisu se hvalile, iako su jako ponosne na mene. Utoliko ih je bilo zabolilo i kad su se dešavale neke neprijatne stvari, meni, a naravno kad su meni, onda su i njima. Znate, kad nekog okrivite, a on nije kriv, to je Božja kazna, to nije lepo. Kako se vi u takvim situacijama nosite sa tim? Boli me kao čoveka, onda su one tu da me primire. A meni zaista to, da je to istina, ja nijednog trenutka ne bi promenio raspoloženje, ali to je laž. A znate, kad čitate neku laž o sebi, a verujte mi, ima toliko stvari koje bi vam sad mogao ispričati o sebi da se hvalim, ali bi mi bilo sramota da se hvalim. Jer sam se potrudio da u svakoj situaciji pomognem gde god sam mogao, da budem humanitarac u pravom smislu reči. To bi vam možda najbolje ispričali ljudi po nekim tamo ambasadama koje su bile ugrožene. Ko sam ja i kako se ponašam. Pored, eto, vaspitanja ćerki koje nisu nikada govorile čije su, da. U današnje vreme uglavnom se svi, ne iz nekih ponosnih razloga, deklarišu ja sam taj i taj od tog i tog. Da. Vi imate, eto, tu situaciju i po tome ste drugačiji, da iz nekih prave mera vrednosti ste i svoju porodicu podigli i održali sve ove godine. S druge strane, eto, kažete, i humanitarnim radom ste se bavili, a nikada to niste ekranizovali. Ne. Da li su to možda neke od razlika, a ima ih još, pretpostavljam, mnogo, koje vas, eto, danas ovde postavljaju gde jeste i ovaj uspeh koji imate i tu ljubav od publike, naročito žena? Pa, ne znam da li vi znate, ja sam svakom svom mladom kolegi čestitao njegov prvi solistički koncert. Ne postoji neko na ovom našem estradnom nebu ko se pojavio od Ace Lukasa, Ace Pejovića, da mu ja nisam sastavio divno pismo prilikom njegovog prvog solističkog koncerta ili u areni ili bilo gde, svakome. I ja to radim od srca. Ne radim, to su stvari koje su jedna vrsta privatnog pisma. Ne radim ja to javno. Ali me raduje svačiji uspeh. Nedavno sam bio na koncertu u Zagrebu te mlade devojke, divne žene, Aleksandre Prijović. I shvatio sam koliko se mi divnim poslom bavimo, koliko je naše jako bitno uopšte na ovim prostorima. Da li vi znate, od Vardara pa do Triglava, gde god odem zajedno sa mojim orkestrom, ja budem ispraćen sa toliko ljubavi, pažnje i poštovanja, traže na bis, hoće još. Dakle, niko nikad nije rekao ni jednu ružnu reč. I još mi traže da im otpevam pesmu Javi mi se kad si u Beogradu. Dakle, svaka pesma koja se Beograd spominje, nikoga od njih ne iritira. Pevaju je zajedno sa mnom. I to su stvari koje su istina. Ali postoji i neke ružne stvari koje se događaju nekima. Svi treba da razmisle zašto, ko ima posla s kim i kako se ko ponaša. Ja mislim da je, recimo, ta Aleksandra Prijović divan primer za sve mlade ljude kako se treba ponašati, kako treba širiti ljubav i kako treba pevati. Jednom prilikom ste za nju baš rekli da je ona vama sestra po duši. Da. Da li je, eto, to neka slučajnost i zajednička stvar kod vas i kod nje, da prosto širite ljubav,
ne bavite se nekim temama koje nisu u skladu sa vašom profesijom, već samo ljubavlju muzikom? To je normalna stvar. Mislim, postoje ljudi koji se bave politikom, ljudi koji su zaduženi da nama bude bolje. A mi se bavimo muzikom i muzika je naš život. I muzika je nešto što treba da oplemenjuje ljude. Muzika je ta koja vam treba biti pri ruci kad ste tužni i kada ste veseli. I ako se bavite muzikom, neka vam to bude sve na svetu. U krugu vaše porodice, vaših prijatelja. Ja smatram da imam veliku porodicu, milionsku. Jer ja sve one koji dolaze na moje koncerte smatram svojom porodicom. Za vaš koncert svaki se traži karta više. Pravite koncerte u nizu. Da. Sad smo recimo 30. pošto nije bilo više slobodnih datuma, pa su me zamolili: Željko, hoćeš i moći izdržati veliko interesovanje da radiš i matine? Pa mogu. Tako da ću od pevati prvi koncert od 5 sati, pa malu pauzu, pa ćemo nastaviti opet u 8. Ja znam, i ako budem slabije volje i raspoloženja i zdravlja, kad se popenjem na binu, da će to izgledat kao da sam dobio neku injekciju, jer zaista mi mnogo publika pomogne, podignu me. Pevač ste na estradi koji za sebe nema skandale, kao što ste i sami naveli, imate divne odnose sa kolegama, da. I kod mnogih ste rado viđen gost, nebitno da li je privatno veselje u pitanju ili bilo koji povod, da li pevate ili dođete privatno, to je sasvim nešto drugo. Kako ste uspeli da napravite balans između, kako kažu, estrada je bara puna krokodila? Kako ste se izborili? Pa manje više oni svi znaju da ja ne spadam u red ljudi koji se bave bilo kakvim tračevima, ili recimo ja i nisam tako često na tim nekim zvaničnim slavljima, ne znam, proslavama. Verovatno zato što imam previše obaveza, kad god sam slobodan, trudim se da budem u krugu svoje porodice, pošto imamo tu sad našu najmlađu Anđeliju, ona nam je ceo svet, to je moja unuka. Imam Ninu koja je starija, ona ima 12-13 godina, i Aleksu i Luku koji je najstariji, ali ova Anđelija nam je sad pomerila, ona nam je glavna. I zaista se trudim kad god sam slobodan da budem pored nje. Uloga deke. Da. Da li je posebna i drugačija u odnosu na ulogu oca? U vašem slučaju, naravno. Pa jeste. Ja mnogo više imam sad živaca za, i naravno i vremena i volje za unuke, nego za decu što sam imao. Zapravo bio sam mnogo zaposlen. Svaki dan sam bio u drugom gradu. Ove godine mi se slično nešto desilo. Nije do sada nikad tako bilo. Svaki dan sam bio u drugom gradu i završavam godinu tako. Dakle, posle koncerta u MTS dvorani 30. ja sam već 31. na putu. Idem u Banja Luku na trg da proslavim sa Banjalučanima zajedno novu godinu. I onda se nadam da smo moja Maja i ja zaslužili da odemo negde na put 10 dana, malo se odmorimo. Naravno. Mnogima smetaju novinski natpisi. Vi ste imali tu sreću da jedan od tih novinskih članaka, natpisa i naslova, generalno tekstova, vam promeni život. Nedavno ste rekli da vas je Dragana Mirković spomenula, da. I da vam je to potpuno preokrenulo svet i dalo vam... Pa Gaga je posebna, ona je, mogu reći komotno, također moja sestra po duši. Ona je jedna divna osoba, jedno divno biće. Jednom prilikom dok sam još bio u anonimnosti, pevao sam u jednom restoranu koji se zvao Ambasador. Taj restoran se nalazio gore kod, sad gde je napravljeno je tržni centar, gde ima stadion. I bilo je, dosta je dolazilo ljudi iz tog poznatog sveta i umetnika, glumaca, recimo Bata Stojković je dolazio često. Goran Sultanović dolazio sa mnom, recitovao, pevao. I Gaga bila sa svojim društvom jedno večer i tako ja sam tražio pesme
pesme koje miluju. Ja inače spadam u red tih pevača koji te miluju pesmom. Ja ne volim nikakvu galamu. Ni. I ona je bila oduševljena i tako smo se upoznali. Pozdravili se ovo ono. Da bi nakon nekih 10-15 dana ja čitao neki intervju o njoj, ja vidim kako spominje moje ime. Kaže, zapamtite, ima jedan mlad čovjek koji i nije tako mlad u smislu, ali je mlad kao pevač, njoj nepoznat. Zove se Željko Samarić, zapamtite to ime. Mnogo mi se dopada kako peva. I eto, posle toga ja sam nastavio festivali ono i otišao je sve u korist moje sreće. Bila mi je talična, Dragana. Iz ove perspektive muzika vam je mnogo dala, a s druge strane vam je mnogo i uzela. Da li ste srećan čovek kada pogledate unazad? I šta je ono što vas, naravno, osim unučića i dece, čini srećan? Da, ove godine mi je muzika uzela jedno leto. I uvijek govorim, kad god sednem na brod, kažem, Bože, koliko još leta je ostalo. Čovek nikad ne zna šta i kako. Ali, zaista, iskreno vam ovo govorim. Ja kad ne bi radio za novac, ja bi sve ovo isto radio za džaba. Dakle, ja mnogo volim da pevam. Ja dok pevam, ja mislim da se to čuje. Zaista to najiskrenije govorim. Naravno da mi svi živimo od novca i opstajemo i novac zao gospodar i ne daj Bože da vas uzme pod svoje. Ja nemam tih problema zato što je tu moja Maja koja je kalkulator za 10. Ona sve zna i šta treba kada. I nekako sam najsigurniji kad sve to njoj poverim. Jako verujem u nju i mogu samo reći da mi je jedina želja i najveća u životu kad dođe sudnji dan i meni i njoj da ipak ja odem pre nje. Željko, koja je poruka mladim ljudima koji se danas bore za ono što žele? I vi ste čovek koji je u zrelim godinama doživeo veliku slavu i neki vrhunac. Nedavno ste rekli, u tim godinama neko završava karijeru, ja sam je počela. Da. Koja je vaša poruka i dokaz da nije sve tako? Sad ću vam reći, jutro sam u 4 sata navio telefon da se probudim, da bi obavio razgovor sa mojim unukom Lukom, koji je u Americi sa željom da ostvari svoje želje. On je jako talentovan košarkaš i molio me Luka moj, deda, možeš li mi ti obezbediti školu 4. razred? On trenutno se nalazi u Atlanti, kod jedne porodice, jako mu je dobro, ali je poprilično nostalgičan. Dolazio je sad u Chicago kad sam pevao da se vidimo i onda ja to kad osjetim, ja ga okrenem telefonom, razgovaram sa njim. On je izabran među 24 najbolja mlada košarkaša u državi Georgije. Dakle, to su ti snovi koji se polako ostvaruju. Ja jako verujem u njega i objašnjavam mu da mora biti čvrst, da mora biti karakteran, da mora slijediti one svoje snove, da mora da trenira svaki dan. On se nevjerovatno promenio, on se ugojio. Sve to, mišićna masa, ja sam prezadovoljan kad sam ga vidio kako izgleda. Ja sam siguran u to da će moj unuk Luka Pecelj uspjeti i od srca mu želim da mu se to desi. Tako isto želim i svim tim mladim ljudima. Ne moraju se baviti pevanjem, bilo čime da se bave, da moraju vjerovati u svoje snove, da se moraju truditi da ostvare svoje snove. Hvala vam, Željko, mnogo. Hvala.